Thank you.
Sada prodor Ognjenovića, na drugoj strani Jovičić, prilika za crvenu zvezdu, ništa. Ognjenović. Sada prodor Ognjenovića i sada, to mora da bude jedanesteran. Mora da bude jedanesteran. Ali nije moguće. Sudija Grabner pokazuje na korner. Pa to je već više nego problematično. Pogledajte. Pogledajte sad kako je startovao Blan. Loran Blan je pokosio Ognjenovića. Prvo je to pokušao, a Belardo nije uspeo, ali uspeo je Loran Blan.